Aj, slobodan si, aj, možeš ići. Aj, živi on idu. Ljubko moja, šta si tako uskiso? Ne pričam se, pusti me. Čujem da si juče zašto po klozet u kafani. Odakle ti to znaš? A? Da nemaš ti neke prste u tome, a? Ja imam. Odakle onda znaš? Ja rekla mi Mica. Rekla ti Mica. Znači, odmah te ona nazvala, jučer te nazvala. Ma nije ona mene, ja s njim nazvala. Eto, znači, ti si mi to namjestio. Ma vidio, što bi ja tebe tjerao u klozet, šta ti je, čovječe? Rekao si Anti da mi stavi nešto u piće, priznaj. Prestani me optuživati za nešto što nisam napravio. Lijepo, priznaj, poraz. I šta, ja se Mici više sviđam. Nije, dajmo. Svašta bi pomislio, ali da ćeš me ovako sabotirat, to i to ko zadnji izdajica, e to je stvarno. Koje, ja tebe sabotiram? Pa kako to možeš pričat? Jesam ti ja kriv što zlostavljaš svoj želudac? Ma šta mom želucu fali? Želudac odličan, ko veš mašina? Jes, sam kuvaš splačina i guraš u njega. Splačina? Pa dobro, nije bažiš. Pa ja... Kako možeš? Koliko si samo puta jeo te moje splačine i lizao lonaca, sad me vrijeđaš. I samo da znaš, ono jučer nije imalo nikakve veze sa mnom, ni mojim kuhanjem. Aj, oj. Evo opet uražu materne za šraf. To kad stisne, uf. Joj. Nismo mi gotovi, samo da znaš. Aj, majko. E, Boga mi, jesmo, gotovi smo. Nećeš ti mene optuživati da sad napravio nešto što nisam.